Ajmo sad na ono što na neki način Pirot posebno krasi. To je kao domaćinska kuća, vi znate šta će biti sutra. Vi imate jednu gomilu, da tako vulgarno kažem, projekata koji čekaju. Imate projekte koji se realizuju. Pokušavate kod ministarstva da izvučete novac iz IPA programa takođe. Pa dajte mi karakteristike, dajte mi osnovne stvari. Kapitalne investicije su nekako slika grada u odnosu na sve ostalo. Prvo pitanje, imate li to, imate li to, imate li to. Da, imamo to, to, to i to. Izvolite. Odakle krenuti? Ne znam dakle da krenem ili da objasnim ljudima kako se pravilno upravlja gradom. Odlično. Ako neko misli da neko od naših ljudi prođe ulicom, vidi da je ovde neasfaltirano ili da ima rupa i sutra je asfaltiramo, to je potpuno pogrešno. Dakle, mi imamo urbanističke planove, planove detaljne regulacije, gde definišemo prostore i kako se određeni deo grada razvijati. Pored toga, rešavamo imovinske odnose i pravimo projektnu dokumentaciju i to znači da ove godine, kad se nešto radi, da je prethodnih nekoliko godina pripremano to. Evo, pomenuli smo Dobrodolsku ulicu u pauzi. Ona je počela da se radi sad, a nekoliko godina unazad ljudi upozoravaju na problem Dobrodolske ulice. Morali smo da rešimo i imovinske odnose i projektnu dokumentaciju i da obezbedimo novac i ona će biti urađena ove godine. Pored toga imamo planove kao što je strateški plan razvoja grada i kao što je plan kapitalnih investicija. I sve to prođe kroz javni uvid i javnu raspravu i na medijima, i na tribinama, i na sednici Skupštine, i ljudi imaju mogućnost da utiču na to i da promene prioritete. I onda obezbeđujemo novac za sve to. Obezbeđujemo novac iz našeg budžeta, ali i iz konkursa ministarstava. Imamo vrlo dobre odnose u poslednjih godinu, dve dana sa ministarstvima i dosta novca dolazi iz Ministarstva zaštite životne sredine, iz Ministarstva za kulturu, iz Ministarstva za tehničke inovacije, direktno iz Ministarstva financija. Učestvujemo na programima prekogranične saradnje i tu imamo dobru saradnju. Učestvujemo sa donatorima kao što je KFE, jedan od većih donatora. I mnoge probleme u gradu smo rešili zahvaljujući toj saradnji. I rekao sam na početku da godinama unazad, više od 10-15, evo skoro 20 godina, utičemo na to da dupliramo novac za kapitalne budžete. Ako iz budžeta grada možemo da odvojimo dinar ili dva, mi iz drugih ministarstava, iz evropskih fondova, donesemo još dinar i dva i uradimo duplo više nego što inače možemo s sopstvenim snagama. Sa Ministarstvom energetike i Ministarstvom građevine takođe dobro sarađujemo oko energetske efikasnosti, izrade planova i tako dalje i tako dalje. Dakle, tako se upravlja gradom. Od toga što samo uočite problem, da morate da rešite imovinske odnose, projektnu tehničku dokumentaciju, da to postavite na dnevni red u odborničkim klupama, u javnosti, da li je to prioritet ili ne, da napravite plan detaljne regulacije, urbanistički projekat, plan kapitalnih investicija, da stavite u budžet i da obezbedite novac. Dakle, dug je put. Onaj ko radi stohastično ili onako kako želi, volonterski, to ćemo sad da radimo, ajde, mislim da nikada neće uraditi dobar posao za jedan grad, jer jednostavno ne može tako da se radi. Možete da date nekom mnogo novca, on ne ume da ga potroši. I ako mislite, ili ljudi misle da je potrošiti novac lako. Mi smo za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda izdvojili 100 miliona dinara za rešavanje imovinskih odnosa da bi ušli u taj projekat. To je ogroman novac. To je novac koji bi mogli verovatno da uradimo veliku infrastrukturu. Ali smo, zahvaljujući tome, dobili 16 miliona eura. Da nismo izdvojili tih 100 miliona, u mnogim gradovima neće izdvojiti 100 miliona, jer misle da je, na primjer, u nekoj mjestu znajci važniji put ili igralište za decu, što jeste važno, ali treba praviti, kažem, te prioritete, ne bi to rešili. Za još toliko otprilike novca izdvojamo za transportno-logistički terminal, koji će vrediti sigurno možda i više. Kad ćemo za to obezbediti novac, vidjet ćemo, trudimo se sa nekim evropskim fondovima i ministarstvima da razgovaramo o tome. Ali hoću da kažem da ulažemo mnogo u nešto što možda šira javnosti ne vidi, ali se
kad se desi neka dobra stvar, vidi. Pa mi smo za regionalnu deponiju kao grad uložili 500.000 eura da bi od Evropske komisije dobili 3,5 miliona eura. A sada nas očekuje potpisivanje ugovora sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj od 7,5 miliona eura koje će doći u Pirot. To su ogromne stvari za Pirot koje ljudi ne vide, a koje je plod našeg truda i saradnje sa ministarstvima i evropskim fondovima na vrlo kvalitetan način. Znate kada bi ljudi videli problem i kada bi vi te probleme izneli u javnost? Da zaista imamo problem, da je deponija, ne znam, sklona urušavanju, da... Ne, kažem, da je. Da je, ne znam, tamo jato gavrana, da se deponija zapali, na primer, da su neprijatni mirisi, onda bi sve oči bile uprate u deponiju. A mi smo naravno to sprečili, ali uložili ogroman novac, ali to niko ne vidi šta smo uradili. I to jeste jedna težina javnog posla. Sada niko ne vidi kad pusti vodu u WC šolji ili u sudoperi, gde ta voda ode. Nažalost, ode u Nišavu. Nizvodno od našeg grada. I to je, da kažem onako, 18. vek. Nažalost, Dunav je reka evropske kanalizacije. Dakle. A između ostalog počinje da se puni iz ovih vodotokova. Mi ćemo sad to da rešimo. I ja bih voleo da su ljudi svesni kakav veliki problem ćemo da rešimo za njih i njihovu decu, za našu decu. Mi smo zbog toga izradili dva mala postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, u Krupcu i Izvoru. Mi u vremenu u kom živimo, kad pola Beograda nema kanalizaciju, pravimo kanalizaciju za seoske sredine kao što je Izvor, kao što je Krupac, kao što je Poljska Ržana, kao što je Gnjilan, kao što je ne znam koja sve sela, a pravit ćemo projektnu dokumentaciju za sva sela na kružnom putu. Želimo da uvodimo kanalizaciju i u Trnjani, i u Malom i Velikom Janovcu, u Velikom selu i u Berilovcu. Znači, takve standarde postavljamo da su oni veći od evropskih standarda. I sad, kad smo uveli kanalizaciju u Izvoru, kad smo im asfaltirali glavni put, ponovo njima nešto ne valja, ne valja im deo puta koji je ni asfaltiran. Ljudi, hajde da vidimo šta smo uradili sve do sada. I kad smo došli tamo da obiđemo onaj velelepni put, vi ste rekli da je uzak. Ja ponekad, koliko god da se trudim, ne shvatam da ljudi apsolutno ničem nisu zadovoljni. Kao što smo pričali u Jalbotini, uradili smo 4 km puta za 20-30 ljudi. Sad kažu neredovan prevoz. Sad ćemo da im uvedemo vodu, što je pet puta veći problem. Kažu da, ne znam, kasnimo sa tim. Ja, koliko god da se trudim, mislim, a ne samo da mislim, znam koliko smo uradili u odnosu na druge gradove, ponekad ne shvatam šta to možemo da uradimo da bi ljudi bili kompletno zadovoljni. Neke stvari, ili sve, ne može da se demantuje. Dođu ljudi, pišu, bili su ovi momci 3x3, kažu, ovo je fenomenalno uređeno, apsolutno. Dakle, vidi se to što se radi. U nekim situacijama, naravno, ne možete svakom da vi sad pred kapijom da mu uradite, ali korak po korak, planski to može se uradi. Što se tiče kapitalnih investicija, dajte nešto što može da bude... Ja mislim da nema veće kapitalne investicije od otvorenog bazena. To je u toku, to se radi. Nego dajte neki biser za dalje, nešto otkrite što može da bude interesantno. Ja ne mogu da vam otkrivam bisere, mogu da vam kažem da smo 500 miliona dinara uložili i uložit ćemo ove godine u infrastrukturu. Mogu da vam kažem da je urađeno u Prijesanskom naselu, da se radi otvoreni bazen, da će se uraditi trotoari u Ćirila i Metodije. I evo, raskinut ćemo ugovor kad sam pomenuo trotoari u ulici Ćirila i Metodije. Mi živimo u svetu gde je zaista dosta problema. I kada kažete uradite to, nije lako na kraju i kada obezbedite novac, znači izvođača koji će završiti posao kvalitetno i u rokovima. Mi imamo apsolutno sve izvođače koji se žale na nadzor, na cene, ne valja im projekat, uvijek traže veću cenu itd. Dakle, jedno hiljade problema imate kada krenete u rešavanju nekog posla. I sad ćemo raskinuti ugovor sa izvođačem. A kako su prošli na tender? Pa, uzeli cenu. Uzeli su tender, dali cenu. Sada kada su počeli da rade radove, ne mogu da nabave trotoar, ne mogu da nabave ivičnjake za trotoar i mi ne možemo da ih čekamo, raskinut ćemo ugovor. Ali to je definitivno veliki problem. Neko kaže
nemam da platim za ivičnjake, drugi kaže nemam da platim za asfalt. Pa što si, brate, onda ušao u taj posao i što to radiš? Mi želimo kvalitet. I to je opomena za sve izvođače radova. Tražimo im dinamički plan. Ako je posao 30 dana, neću da vas čekam 29. dana da ništa niste uradili, pa da 31. dana čekate i tražite aneks, pa da raskidemo ugovor. Tačno se zna koji posao je 5. dana, 10. dana, 15. dana i ako niste uradili posao 15. dana ćemo vam raskinuti ugovor. Pretpostavljam da imate problem... Ulica Senjska, uređenje dela puta za dobri dom, za redovno održavanje ćemo izdvojiti 80 miliona dinara, za urgentno održavanje 4, za nekategorisane puteve prema selima 12 miliona dinara, uredit ćemo trotare i parking u ulici Jevreskoj, ulica Dobrodolska se radi, veliki posao koji će biti urađen od semafora ka ulici Vojvode Mišića, dakle to je ka vodovodu i komunalcu, tu ćemo raditi i kružni tok, što je veliki posao, to je posao negde oko 45 miliona dinara. Poligon koji ćemo izmestiti i uraditi gde je sada strelište, odnosno vašarište, 50 miliona dinara, veliki posao. Sve su to kapitalne investicije i problemi koji su i tekako nedostajali gradu. Dakle, mi smo imali seriju razgovora sa ljudima koji imaju autoškole i koji obučavaju ljude za polaganje vozačkog ispita, koji su nam pričali da imamo neuslovni poligon. Evo, sada ćemo raditi uslovni poligon. A kako će se odrazi ovo poskupljenje cijena svakodnevno, energenti? Pa, rekao sam vam, dakle, daju veće cene na tenderima, traže anekse ugovora. Neki se ne, ovo što je u toku. Neki se ne javljaju na tendere, neki tenderi nam propadaju. Ovo što je u toku... Bazen, recimo. Postoji pravna i zakonska regulativa da u slučaju poremećaja cena na tržištu imaju pravo na povećanje 380, cena. 380 pa 400. Imaju pravo na povećanje cena u slučaju... Jeste zadovoljni dinamikom? A imaju pravo kada, na primjer, kažete da vam je u tenderu dato da se nabavi ova čaša i vi ste u tenderu dali 5 dinara i ta čaša od 5 dinara je u tom trenutku bila na tržištu moguće da se nabavi, sada je nemoguće više nabaviti tu čašu za 5 dinara, nego, na primjer, za 7 ili za 8. Mi ispitamo tržište, nadzorni organ to overi i kaže, jeste, više ne može da se nabavi za 5, sad mora da se plati 7. Koliko je budžet u moći da prati tako skupinu? Onda jednostavno morate da izađete kada postoji opravdanje izvođaču radova u susret. Budžet je, upravo to i kažem, dobro se realizuje, imat ćemo rebalanse i morat ćemo da isplatimo ta povećanja tamo gde možemo, tamo gde ne možemo, odustajat ćemo od nekog posla. Uredit ćemo put prema selu Vlasi, odnosno u okviru sela Vlasi, kružni put kroz selo Rasnica, Temska Ragodeš je završeno, radit ćemo prema Rudinje, od sela Temska ka selu Rudinje, trotari u ulici Cara Dušane, uređenje parkinga kod Kalea, uređenje parkinga 7. juli, takođe velika investicija za naš tijabarski deo grada. Tamo smo radili ulicu 7. juli, Ustaničku ulicu, tamo Poprečnu ulicu, a sada ćemo iza zgrada raditi parking i tu sad imamo već probleme da li će se javna nabavka uspešno završiti, iako nije malo novca, to je 36 miliona dinara. Poligon 60 miliona dinara, čak više nego sam ja rekao u početku 50, očekujemo javnu nabavku, a onda ćemo uraditi ulicu Revolucionarnih sindikata, krak ulici Stojana Miladinovića, određene sokake u selima Gnjilan, Cerova, Rudinje, Držina, Poljska Žana, spoj Velikog Jovanovca ka magistralnom putu Pirot-Dimitrovgrad, što takođe ljudi traže dosta dugo. Svaki dan pitaju. Pa bit će to ovog leta. Ka selu Vojnegovac, što ste rekli, kilometar puta. Postojeći poligon će biti pretvoren u parking prostor za posetioce na bazenu. Uradit ćemo određene delove asfalta nedostajućeg tamo gde treba u selima Sukovo, Barje Čiflik i tako dalje i tako dalje. Fasciniran sam, naravno, mada mi pratimo i sad smo se razumeli. Sve ovo treba uraditi, ali razumete i vi mene s obzirom na to, pogledajte koliko ima. To je sve ono, a kad ćemo mi, a kad ćemo mi, a kad ćemo mi. Ne može svuda da se stigne, ali treba pomeriti. Baš ću vidjeti šta su sve ljudi tražili, jer mislim da nema puno zahteva u odnosu na ono što smo radili, a vi me demantujete. Ali samo još jedno da kažem, kad smo kod pitanju pomenuli smo hranu, nismo energiju. Sa ovim poskupljenjima, pre svega energije,
da nismo ulagali u energijsku efikasnost, mi bi iz budžeta, grubo vam kažem, morali da damo 1.000.000 evra više za energente. Pa i za rasvetu. Pa, reći vam gde smo ključno uštedili. Uštedili smo ključno što smo prešli sa mazuta na gas, kad je u pitanju toplana. Inače bi nas ova grejna sezona koštala negde oko 70 miliona dinara više. Uštedili smo mnogo na grejanju škola, jer smo uveli javno-privatno partnerstvo i izbacili lož ulje, a uveli biomasu. Dakle, ne samo energetika, nego i ekologija. Tu smo uštedili negde oko 20 miliona dinara i negde minimum od 20 do 30 miliona dinara u ovom trenutku štedimo na struji zbog promeni rasvete. Dakle, skoro 1.000.000 evra smo iz budžeta uštedili zato što smo uradili ove stvari u oblasti energetske efikasnosti. Zato imamo da gradimo bazen. I zato imamo da imamo da, novac da bude rebalans. I zato ćemo izdvojiti nešto više novca za druge stvari koje su potrebne. Da ovo nismo uradili, to takođe niko ne vidi, mi ne bi imali novac za infrastrukturu. Zato ćemo ići u drugu fazu, da kažem, energetske efikasnosti. Da pokušamo da ljudima pomognemo, radili smo to prošle godine, radit ćemo i ove, da menjaju stolariju, da bi manje trošili energente, jer evo, drva su poskupila. To je direktno da pomognemo kućne budžete. Ako mi vama damo 50% za stolariju i za fasadu, vi ćete umjesto 10 metara kubnih drva trošiti 7. Uštedili smo vam 3, pa izračunajte, 3 put 7, 21.000 dinara smo vam uštedili odmah. Za bilo koga ko želi to da radi. Pa u kolektivnom stanovanju dajemo na njihovih uloženih 2 dinara, naših 8. Zar je to malo? I u ulici Dragoševoj, nažalost, ne mogu da se dogovore da uđu u sanaciju fasade. Dajemo na njihovih 2, naših 8. Ja ne znam šta je to ljudima. Dakle, mnogo novca smo uložili u to i hoćemo i dalje da štedimo. Naša javna preduzeća će instalirati solarne energane da manje troše struju. Dakle, ove godine će regionalna deponija da napravi solarnu energanu od 150 kW, toliko će da uradi i vodovod, a komunalac već instalira solarnu energanu od 30 kW. Uradit ćemo solarnu energanu malu na krovu ekonomske škole i spremni smo i već smo razgovarali sa slovenačkom Resaltom da krovove naših javnih objekata stavimo u funkciju izgradnju solarnih elektrana. Krov na bazenu, krov na zapadnoj tribini stadiona, krov na sportskoj hali, na omladinskom stadionu, na školama, na vrtićima. Dakle, razmišljamo i te kako po meni progresivno, napredno i avangardno u odnosu na mnoge druge lokalne sredine. Mogu jedno direktno, digresija mala, ali direktno pitanje vama. U nekim situacijama kada sam pokušavao skrećem pažnju na neke događaje, ja sam vas video usamljenog. Mene interesuje sve ovo što ste rekli. Ja smatram vašim načinom razmišljanja, što je jako bitno se pojavi takav čovjek. Ja nisam slučajno rekao da sam srećan što je moj predsednik među najboljima. U kojoj meri kad sednete ovde imate saradnike koji mogu da misle makar 30% kao vi? Kako pravite tim? Pixi je napravio tim i evo ga napravio nešto. Ako vi samo gurate i jednog dana odete, šta, ne, nema ga Vladan Vasić, pa šta ćemo? Ne, hoću da kažem, matori Dragan Nikolić nije ostavio iza sebe dobre kadrove. Hoću da kažem u kojoj meri učite ove ljude da misle. Pa gledajte, problem kadrova je... Ne, budite iskreni, ja znam vaš tim. Mi se Piroćanci znamo. Vi ste mi kroz ovo vaš pitanje ili komentar postavili više pitanja. Ali jesam. Problem kadrova je izražen ne samo u Pirotu, nego, boga mi, i u Beogradu, u Srbiji, pa i u svetu. I u svim kompanijama i u svim lokalnim samoupravama je problem da imate kadrove da sve ovo rešite. Dakle, kad neko postavi pitanje zašto nije urađen put ka selu Pasjač, to se, nažalost, odnosi i na nedostatak novca u budžetu, i na urbanističke planove, i na generalno lošu infrastrukturu, ali i na to ko će da izvede te radove, po kojoj ceni, Ko će od vaših saradnika primiti do da nastavi da radi? Koji će to kadrovi sprovesti? Dakle, vrlo kompleksno pitanje. Kad ste rekli usamljen, nisam usamljen,
ali sam vam i odgovorio u jednom od prethodnih pitanja da nekad, ne bih rekao često, ali nekad, ili ajde da kažem čak i često, donesem odluku koja u određenom trenutku od strane mojih saradnika nekih smatraju je pogrešnom. A pokaže se da je prava. A jesu vam rekli nekad? Jesu. Znači, u diskusijama... Smeju da kažu? Da, kako ne smeju, što ne bi, pa ja nisam... Ne, ne, nego, da li smeju da kažu time što su sigurni da su u pravu? Da, da. Da, ja baš volim kad neko dođe i bude siguran u svoje mišljenje, najbolje je kad se složimo, pa donesem odluku da je to ispravno, ali volim kad zastupa svoje mišljenje, kada ga argumentuje, a ja ipak zbog nečega drugog ili većeg broja informacija ili drugih prioriteta ili zbog toga što znam kakva je situacija u budžetu ili šta ćemo uraditi u narednim godinama, donesem drugu odluku, pa se pokaže da je ispravno. E, mi smo sad napravili deo razgovora gde smo stavili osnovu. Učili ste i vi Marksa i ja sam učio Marksa. Ajmo sad o nadgradnji. Ajmo. Nadgradnja je nešto što ja smatram nekim public relation pivota na jedan još dodatni način. A to je stara tijabara, to je adaptirana česma, to su dućani, to je, kako se zove ono u Sarajevu, to je skadarlija tamo. Neki naučnik je postavio pijacu, pumpu, autobusku stanicu, školu na najlepšem, gde ja sam kao dete tu prolazio. Ajde, pokušajte da u jednom trenutku vratimo srce i da kad dođu ljudi, da će vapčići jedu tamo, da se čuje muzika lagana, da se popnemo na sarlah. Razumete šta? To je da brendiramo... Pa nešto, ajde, baš kad ste pomenuli sarlah, pravili smo ko zna koliko puta pešačke staze na sarlahu i koliko puta ste bili svjedoci uništavanja tih pešačkih. Sve ih upropast. To je nešto neobjašnjivo. Dobro, ajmo o Tijabara. Ajmo o Tijabara. Pa jeste, mi smo zatekli stanje kakvo jeste, da je i pijaca, i benzinska pumpa, i autobuska stanica, i škola. Školu smo potpuno renovirali i to je sad nova škola. Super. I mislim da smo saobraćajnim rješenjima zaštitili pešake i hvala Bogu tamo nema nekih incidenata. Pretvorili smo onu ulicu pored škole u jednosmernu, postavili pešačke i ležeće policajce. Ono što ja nisam uspeo je da pomerimo benzinsku pumpu. Kada je privatizovana, to je valjda tamo beše NIS-ova pumpa, kada je privatizovao NIS-a, oni su im garantovali lokacije koje su zatekli. Ja sam njima, ili je Lukojlova, podsjetite me, možda je čak i Lukojlova, bez obzira, kad su privatizovali, Lukojlova je pumpa, da, kad su privatizovali Lukojlova, ali i NIS isto je, garantovali su im lokacije gde će biti i tamo će, da tamo i ostanu. Ja sam im predlagao da iselimo pumpu sa pijace na drugom ringu ili tamo na alternativnom putu ka koridoru 10. Tad još koridor 10 nije počeo da se radi, alternativ put nije postojao i nisu skapirali kakvu im lokaciju nudimo. Mislim da su tad pogrešili. To je što se tiče benzinske pumpe. Što se tiče autobuske stanice, ona će biti izmeštena. Mi smo uradili plan detaljne regulacije za autobusku stanicu. Ona će biti na nekadašnjem buvljaku. Ta planska osnova će nam poslužiti da to zemljište koje sada nije naše, to je zemljište Puteva Srbije, da to zemljište tražimo od Republičke direkcije za imovinu da postane gradsko, odnosno da bude vlasni grad Pirot, da bi mogli da tamo realizujemo autobusku stanicu. Očekuje nas da rešimo imovinu, a onda da obezbedimo novac za izgradnju autobuske stanice. I sa Zavodom zaštitu spomenika kulture iz Niša radimo jedan veliki projekat, projektnu dokumentaciju kako će izgledati pijaca, da je potpuno renoviramo, da tamo sklonimo tezge, napravimo jednu veliku otvorenu tržnicu. Ko će biti u funkciji ambijenta celog? Ali pokrivenu tržnicu, da, u funkciji ambijenta, zato i radi Zavod zaštitu spomenika kulture, da ima u obzir celu tu ambijentalnu celinu i ceo taj ambijentalni izgled. I radimo paralelno i projektnu dokumentaciju za objekat Bela mačka, gde treba da bude napravljen muzej ćilima. Projekat, malo su se projektanti kao i uvijek razigrali, pa umjesto da to bude nekih skromnijih, kao što sam ja očekivao, iznos sredstva je dostigao do nekih 700.000 eura. Kako ćemo to naći, ne znam.
I nešto što najmanje volim je da kad radimo projekte i projektnu dokumentaciju za fioke. Ali, valjda će se i za to naći novca. Da li možete napraviti neki tim od ljudi koji su, pa ajde neka, recimo, ja u tom timu vidim nekog starog Piroćanca i neke profesore umetnosti, da se prođe, da li mogu, da to bude recimo pola-pola, da se prave na isti način sve te radnje, da budu na isti način, da se ponudi nekima ko hoće to da radi jedno, drugo. Ne možemo da nudimo ako nismo vlasnici lokala. Ne, znači, ali sa njima, kao što ste ponudili ovima da im sređujete fasad. Pa i njima je ponuđeno da mi pravimo ambijentalnu celinu i zna se kako može, odnosno kako ne može da izgleda fasada u ambijentalnoj celini koja je zaštićena. E sad, druga je priroda i druga je situacija kada je tamo veliki broj ljudi i kada ti lokali su najprofitabilniji da su usmereni ka trgovini i to ljudi jednostavno koriste. Ali kroz ove stvari koje sam rekao, bela mačka, iseljenje autobuske stanice, preprokrivanje pijace i otvorene tržnice, mislim da će se to tamo promeniti. U planu nam je i to treba da se uradi, da se obnovi ponovo i česma Guševica. Onu čuvenu strošenu česmu smo, kao što ste vi primetili, izmestili. Gradi se nova, ali bi trebalo da bude i po izgledu da podsjeća na staru. Tamo ćemo srediti i onaj uski prolaz zbog koga je asfalt bio i taj most sužen zbog te strošene česme. Tako da mislim da i te detalje male radimo, obraćamo na njih pažnju i posvećujemo im. Sve više ljudi, turista, a Pirot će biti jednog trenutka baš turistički grad. To ih interesuje. Italijane, Engleze, Francuze, pa evo i ovi Bugari, pogledajte, nema Bugarina koji nije u Kaleu. Mi imamo, verovali li ne, dosta stranaca i turista u gradu. I kada sam ja pre desetak i više godina izgovorio rečenicu da Pirot treba da bude sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije, mnogi su mi se smejali. Odakle, sport, turizam i rekreacija u Pirotu, nemajući u vidu šta znači tranzitni turizam i koje prirodne lepote imamo i šta ćemo raditi od infrastrukture. Sada, kroz povećanje broja noćenja i kroz povećanje broja gostiju u hotelima, a ne samo jedan, a nekad nismo imali ni jedan hotel, sada ih imamo mnogo, u privatnom smeštaju, pogledajte koliko ljudi samo izdaju u Pirotu apartmane stan na dan, koji takođe donosi novac, i kroz kategorisana turistička domaćinstva mi vidimo veliki broj i veliki porast posetioca u Pirotu, ne samo na teritoriji Pirota i Stare planine, nego generalno i u gradu. Ja ostavljam pravo, gospodine Vasiću, da mi u dogledno vreme uradimo još jedan presing, jer ću mnogo toga ostaviti za 10 dana. Ima tu još dosta toga. Pitaću vas, ovo je sad aktuelna tema oko vrtića. To jeste aktuelna tema i ja znam da ima velika lista čekanja i žao mi je zbog toga. Mi smo uložili dosta novca u sređivanje postojećih vrtića. Kroz tri faze sređivanja Prvomajskog cveta uložit ćemo preko 60 miliona dinara. To je u rangu izgradnje jednog manjeg objekta vrtića. Sada će trenutno da se radi i okruženje vrtića, atrium onaj njihov i fasada, ali rade se i drugi vrtići, ulože se dosta u opremu. Znam da je lista čekanja problem. Ono što možemo da uradimo je da smo spojili vlasnika objekta koji je već godinama nameravao da taj objekat stavi u funkciji privatnog vrtića sa potencijalnim ljudima koji žele da organizuju rad privatnih vrtića iz Niša i ja se nadam da će taj objekat profunkcionisati već u septembru, oktobru ove godine. Kapacitet je negde oko 150 dece, a mi imamo negde oko 120-130 na listi čekanja. Mislim da na taj način možemo potpuno da obrišemo listu čekanja. I mi smo spremni iz grada, evo ponovo pričamo o budžetu, da za svako dete u privatnom vrtiću, kao i za svako dete u vrtiću koje finansiramo iz budžeta, odnosno u našem gradskom vrtiću, izdvojimo istu količinu novca kao subvenciju. Dakle, ako za svako dete koje upiše naš, da tako kažem, državni vrtić, izdvojimo 14.000 dinara, za toliko smo spremni i za svako dete u privatnom vrtiću i to mislim da je velika podrška za ono ko želi da otvori privatni vrtić i da bi cena bila onako
da tako kažem, pristojna, da može da se plati, ali i da proširimo kapacitete. Da li će ovom adaptacijom prvomajskog cveta, da li ćete moći da malo dobijete još neki prostor? Mi smo od prvomajskog cveta u kom nije bilo smešteno ni jedno dete, stigli do... Znam kako je bilo, ruina. Da. Struja, voda, sve bilo ti su haos. Ali od objekta u kome nije bilo smešteno ni jedno dete, stigli do objekta u kome možemo da smestimo 300 deteta i ponovo imamo listu čekanja. Problem je najveći kod dece najmanjeg uzrasta, odnosno najmlađe dece. Tu ima najveća lista čekanja i ja znam da ljudi koji rade jesu to u prioritetu. Zaista, ako oba roditelja rade, šta ćete sa detetom, najbolje je da ga vodite u vrtić. I mislim da ćemo taj problem rešiti kroz saradnju sa vlasnikom objekta, a mogu da kažem koji je taj objekat, to je objekat u naselju Senjak, pored škole Mladost, koji je pravljen za vrtić. Umeđu vremenu nekako su odustali ili nemaju vremena, vlasnica je postala predsednica opštine Babušnica, ali spojili smo ih, ja se nadam, sad možda malo pričam i unapred, da će naći zajednički jezik i da će taj objekat od septembra profunkcionisati i da bude u sistemu naših vrtića. I svi će biti... I da eliminišemo listu čekanja, da smanjimo grupe, jer nije isto kada dete ide u grupu sa 30-oro deteta ili kada je grupa od 15-oro dece, lakše se radi, lakše je vaspitačima, lakše je dece i da se u narednim godinama posvetimo na još boljim uslovima u postojećim vrtićima. Ja bih voleo da dogradimo možda prostor u vrtiću ili Prvomajski cvet ili Neven ili tamo... Ja mislim da tamo ima. U ulici Nikole Pašića, u Crvenkapi da dogradimo prostor. Sagradili smo vrtić Bambi, dosta smo uložili u objekat vrtića Lane. Priključili smo ih na toplanu, uredili što se tiče energetske efikasnosti, mnogo novca izdvojili za potrebe njihove, za kuhinju, za vešeraj, za opremu dece, za igračke, za mobilijar itd. Ali, fali nam još jedan objekat i mislim da ćemo ga u saradnji sa privatnim vrtićem rešiti. Ovo je samo detalj jedan koji ću samo pomenem u prolazu. Ministarstvo uputilo na lokalnu samoupravu. Vi ste imali para. Kad će dobiti ovih 10.000? Radnici vrtića, i to odgovorno tvrdim, u gradu Pirotu su među najbolje suterenim što se tiče socijalnog statusa u Srbiji. Zato što smo ih mi izjednačili sa učiteljima razredne nastave, zato što sva povećanja plate od uvek pratimo i zato što plate dobijaju u dinar i u datum i u sat 5. i 20. Pitajte kako je drugim opštinama. Da ne govorimo o Beloj Palanci, Nišu, da li se to sve poštuje. I ja znam kada naši prosvetari, bilo iz osnovnih i srednjih škola, iz vrtića, odu na neke seminare, oni se vrate predamom pognutih glava kada čuju kakva je situacija u drugim gradovima, a odavde odu nezadovoljni. Tako da i ta pomoć koja je vlada Srbije odobrila radnicima u vrtićima, pomoć od 10.000 dinara svakom radniku... Ali prenela vama da vi platite. Prenela je nama da platimo i bit će to isplaćeno. Jer smo napravili, da tako kažem, interni rebalans. Za sve što želite da isplatite, morate da imate poziciju u budžetu. Jer budžet se usvaja pred odbornicima i on se teško menja. Znači, morate da nađete... Jeste vi rešili, ali Vera mi je odgovorila da sad njihovi radnici treba to da finansiraju. Jeste, mi smo rešili i uskoro će biti isplata i samo ljudi malo strpljenja.